Ajde. Super, evo je ovdje, izvolite. Da, mama, obukao sam gače jutros. Da, i čiste, oprala si neki dan bila, da. Ček, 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 imam neko na drugoj liniji, samo malo, ajde, obo, izvolite, super, evo je ovdje. Da, evo ga, izvolite. Šta? Javi se. Za me? Da, jok, za me. Halo? Da, mama. Da, obukao sam čiste, promijenio sam flaster, jesam, nisam. Da iću u trgovinu kasnije. Radi, mama! Ajde. Ajde. Jesu napravili. Da, prije, jebote. Super, heroj, ovdje, izvolite. Dobar dan, jel mi možete doći pomoć? Imam ovaj problem sa alkoholom nekih. A mislim, a nije to posao za nas, ali ipak ćemo doći. Piši, trovanje alkoholom. Sada mi možda i zapravo, a? Pa možemo. Ajde. Šta, kako alkohol? Šta mi pomoć prenesti ovo tu? I zbog tog si nas zvao? Pa mislim... Da, ne, zašto? Pa mislim... Pa može nas sad neko zvat tamo, trebaš pomoć, konji jedan. Ej, znaš šta, može jebote... Šta ćemo? Pa mislim, ajde. Ajde, ajmo. Ajde, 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 vatre. Nemoj nas jebat, pišu i bi tvoja vatra. Mi se bavimo ozbiljnim stvarima. Halo? Vatra! Vatra! Pa jebem tebe i tvoju vatru više, ajde, nemoj više zvat te. Bog, to opet onaj vatru zove. Šta ti kažem? Sljačim. Gdje zajebo, ajmo mi neš popiti. Ajmo ja pivo, ajmo.